Dobar dan, ja sam Šahrazada, orijentalni beli mag i pomažem ljudima da reše svoje životne, poslovne, ljubavne, bračne i ostale probleme već 30 godina. Sve vas koje zanima tematika o magiji ili skidanju magije, možete između ostalog pogledati moje emisije gde sam gostovala na Happy televiziji, ima ih na YouTube-u, ukoliko ukucate Happy TV Šahrazada, izići će vam emisije gde isto možete videti nešto o meni i o mom radu. Takođe ima što sam gostovala na BN televiziji, isto možete ukucati vidovnjaci BN televizija pa će izići tu gde sam ja. Sada ću vam malo pričati o simptomima crne magije. Ukoliko primetite da vam se dešavaju blokade u životu, u poslu, u ljubavi, u zdravlju, da vam je koncentracija poremećena, da vam je mir, sloga, harmonija, ljubav u kući poremećena, da vam ništa ne ide od ruke, da stojite u mestu, da imate promene raspoloženja, bes, da vam se krug ljudi, prijatelja sužava i tako dalje, postoji velika mogućnost i vjerovatnoća da je na vas bačena crna magija, negativna energija ili blokada, neka vrsta blokada. Ukoliko nemate snagu, volju, želju, motivaciju, energiju, nešto vam crpi energiju iz organizma, isto obratite pažnju šta se dešava. Ukoliko vam se javljaju crne misli, negativne misli, ukoliko imate noćne more, ukoliko sanjate mrtve, ukoliko sanjate zmije, životinje bilo koje vrste, ukoliko se to ponavlja iz noći u noć, ukoliko imate nesanicu, depresiju, bes, agresiju, to svakako ukazuje na negativnu energiju i crnu magiju. Najčešće dušmani rade crnu magiju na daljinu. Energetski pošalju čoveku entitete i demonske sile u kući. Ukoliko je jedna osoba u kući omađijana crnomagijski, uglavnom se dešava da su i ostali članovi porodice inficirani, jer entiteti se razmnožavaju, šire i napadaju i ostale ukućane. Tada dolazi do velikih problema, jer često se dešava da su to entiteti iz različitih plemena koji se ne trpe, ne podnose i zbog toga dolazi do svađa, do problema, do netrpeljivosti, do udaljavanja, do hlađenja ljudi u kući koji žive, pa i raspadanja brakova. Demonske sile ili ti entiteti imaju moć da se pretvore u likove dragih i nedragih ljudi i da osobi, to je žrtvi, prezentuju čitave mentalne filmove i scenarije u glavi, gde obično uzmu kao glavni lik najdražu osobu i tada prezentuju toj žrtvi kako ta draga osoba, glavni lik u glavi, njega mrzi, maltretira, vređa i tako dalje, i onda osoba, kako magija odmiče, bude starija, onda ta žrtva sve više počinje da brka šta je stvarnost, a šta je samo u glavi, i onda počinju razmirice i problemi u porodici, gde ta osoba više nema uvid u to da li je to stvarno ili nije, i počinje da mrzi u stvari tu dragu osobu i da se svađa s njom i da optužuje za razne stvari koje u stvari nemaju veze sa stvarnošću. Neretko se dešava da dolazi do agresije u kući zbog toga, pa čak i do najgorih scenarija.
Ja, Šehrazada, orijentalni beli mag. Više od 30 godina radim skidanje crne magije sa arapskim molitvama iz Kurana, što je najjače skidanje magije na svim prostorima, i brišem sve vrste magija. Uz to radim zaštite koje su doživotne i preko kojih više niko ne može da vam nanese zlo nikada, i stojim iza svoga rada, gde obavezno tražim i kontrolu nakon 40 dana da vidim šta smo uradili i koliko smo postigli. Za ovih 30 godina mog rada nemam nerešene slučajeve, niti se ljudi žale na moj rad, jer vrlo dobro znam šta radim, ne radim agresivno, uglavnom svako ko mi se obratio do sada za pomoć rešio je svoj problem uspešno. Vrlo ozbiljno radim čišćenje magije i kod mene se, kad počnem tretman, već u roku od par dana vide pozitivne promene, s tim što je svakim danom sve bolje i bolje na svim poljima, i onda na kontroli od 40 dana vidimo da li treba nešto se doradi ili ne. Kod mene nije neophodno da osoba mora da dođe, dovoljno je da osobi čujem glas i da imam podatke, ime, prezime, datum rođenja, i na osnovu toga da utvrdim da li je osoba pod crnom magijom, koja je vrsta crne magije i da li i šta treba raditi vezano za čišćenje, jer najbitnije je da se vidi koji je problem i koja je vrsta magije, i od toga zavisi i rešenje, jer ne skida se svaka magija na isti način. Kad utvrdim koji je problem, koja je vrsta magije, onda odradim terapiju, amajlije, zapise i zaštite koje šaljem na adresu osobe sa uputstvima koje se osoba mora pridržavati. To je nešto što oduzima samo par minuta ujutru, par minuta uveče, nije ništa teško, a u međuvremenu i ja 40 noći radim molitve za osobu za koju se radi, i ta osoba je nakon tih 40 dana u potpunosti očišćena, ali i zaštićena s mojim amajlijama da niko više ne može da joj nanese zlo. Sada ćete čuti jedno iskustvo moje bivše klijentkinje, pa poslušajte. Halo. Mirjana, dobar dan, moje poštovanje, Šehrazada je. Dobar dan, drago mi je. Kako ste, Mirjana? Pa, hvala na pitanju, dobro sam sad. Sada, da. Evo ovako, pošto ste vi moj bivši klijent, ja sam htela da vas zamolim, ako biste bili ljubazni, ako biste hteli da malo ispričate prvo o simptomima, šta se vama dešavalo dok niste došli kod mene. Pa ćemo posle o tome kako je bilo posle i kako je sad. Eto, ako možete malo da nam objasnite kako je to bilo, šta se vama to dešavalo, pa ste vi odlučili da vam ja pomognem. Aha. Pa evo ovako, ja sam pre 4 godine, pa da, ako ima 4 godine, počela da se osjećam jako čudno. Bila sam uznemirena, jednostavno osjećala sam neku nervozu u stomaku, neku nervozu u nogama, znači nisam imala mira, nisam mogla da sednem, nisam mogla da legnem, mogla sam samo da hodam, jednostavno nisam imala nikakav mir. Izgubila sam apetit, nisam mogla ništa da jedem, znači faktički htjela sam samo da jedem parče hleba u toku dana i to jedva sam mogla da pojedem. Prosto mi je bilo sve gorko u ustima, nisam mogla ništa ovako
ništa mi se nije jelo, jednostavno sam živjela samo na malo hleba. Tako da, baš sam se loše osjećala. A psihičko stanje kako je bilo? Bilo depresije, nervoze, panike? Jako loše. Bila sam jako uznemirana, osjećala sam neki strah, neobjašnjivi, jednostavno i na kratko uveče kad legnem skočim, jednostavno mi se srce uzlupa i znači ne mogu da ležim, ne mogu da spavam, ne mogu ništa, znači ja sam samo hodala, jednostavno bilo lakše kad hodam. Znači, jeste posumnjali da se na magiju? Pa ja sam posumnjala, ali sam mislila možda je ovako nešto, pa sam išla i kod lekara, išla sam na sve preglede, znači sve sam to odradila, ali sve je bilo u redu. Sve što sam sumnjala da nešto ne valja, znači rezultati su bili dobri, tako da sumnjala na magiju. Sumnjala sam na magiju. Išla sam ja tu kod nekih osoba koje navodno mogu da mi pomognu, međutim, posle toga mi je bivalo još gore, znači niko mi nije pomogao, samo mi je bilo još gore. Da. I samo sam gubila vreme. Da, i novac i vreme, da? Gubila sam vreme i meni je bilo sve lošije. I tako kažem. Onda ste došli kod mene? Saznala za vas, došla sam kod vas. Vi ste mi nekako ulili neku nadu i poverenje, sama vaša pojava i vaš pristup. Hvala. Sve. Tako da sam jednostavno odmah osjetila neke pozitivne vibracije i u trenutku mi je bilo lakše, iako sam bila jako slaba, čak nisam mogla sama ni razvoditi, zvela me sestra. Da, znači. Jednostavno nisam bila sposobna sama da idem. Da, znam. Sam u trenutku osjetila da mi je malo lakše sama, ta vaša smirenost, uvela mi je neko nadu i poverenja. Da. Tako da, dali ste kad mi ste terapiju. dobili moju terapiju Amajlije, posle koliko ste počeli da osjećate olakšanje? Jeste, dobila sam terapiju, Amajliju, i odmah mi je bilo lakše, znači osjećala sam odmah da mi je lakše i da sam malo smirenije. Znači, uzimala sam, ja sam jako smršala, imala sam 65 kila, malo sam došla na 35, eto. Da, u tom periodu. Da, to je bilo katastrofa. Da, baš onako rapidno odjedno, da. Da, sa vašom terapijom i uz vaše te molitve ja sam jednostavno osjećala da je meni bolje. Znači, terapija... Svakim danom sve bolje, jel? Svakim danom je bilo sve bolje i bolje. Da. Počela sam pomalo da jedem, mogla sam malo bolje i da spavam i tako da sam se bolje osjećala. Polako vraćala u normalu. Vraćala sam se polako u normalu, da. Da. Tako da, Pa za jedno mjesec dana ste već 40 dana bili svoji. Kad je prošla, kad sam završila terapiju, znači to je posle 40 dana, znači posle 10 dana nakon završene terapije, ja sam dobila ponudu za posao. Znači ja sam prestala bila i da radim, jer nisam bila sposobna. Znači jednostavno sva komunikacija sa ljudima i sa svim je bila prestala. Znači ja sam dobila posle 10 dana ponudu za posao, struci koji sam je radila i tako da sam počela da radim. I dan danas radim, tako da... Bogu slava. Kako se sada osjećate? Pa sad se osjećam dobro, eto. Ja sam stvarno bila na ivici smrti i da nisam došla kod vas, verovatno ne bih ni preživjela. Ne verovatno, nego 100%. To je, jer ja sam bila u takvom stanju da sam bila kost i koža. Jednostavno da kod vas nisam došla, znači to bi bio kraj. Da. Jedino što mogu da kažem, hvala Šeherezadi, to najbolje što mi spasla živ. Znači, to je nešto što... Bogu hvala što nas je spojio. Što nas je spojio i uvijek ću biti uz vas šta god treba i daj Bože da nikad ne treba, a šta god treba u ponoći, u podana, tu sam za vas i imate u meni vas prijatelja, to znate sigurno. Da, znam, hvala vam i kažem da nisam došla, to eto, sad sam... Bogu hvala i vama živa i zdrava sa svojim decom, tako da, eto, sve iza mene, ali kažem... Jedno loše iskustvo, jel? Jeste, to je bilo
bio najteži oblik magije, tako da pomogli i eto, ja sam beskreno zahvalna. Mislim, hvala je blaga reč od to što ste učinili za mene, ali eto. Dobro, Mirjana, izvinite na uznemiravanju i hvala vam puno što ste svedočili u to ime da narod zna, pošto nažalost ima jako puno šarlatana koji Bože sačuvaj šta rade, neću o tome. Vi znate da sam ja neko ko traje 30 i kusur godina sa ovim radom i da stojim iza toga što radim i da bitno mi je da ljudi znaju da me ne brkaju sa nekim šarlatanima, da znaju prosto s kim imaju posao, jel? Jeste važno i zato vam se zahvaljujem. Da, zato vam se zahvaljujem što ste hteli da svedočite, jer Bože, to je vaša dobra volja. Što kaže, ne morate, vi ste završili svoj problem, ali eto vi zbog drugih ljudi, da bi stvarno znali ko gde može šta da pomogne, prosto ste na neki način sad izišli u susret svim tim ljudima da čuju jedno iskreno iskustvo vaše. Ljudi mogu da idu na druga mesta, ali samo gube vreme, to je izjavi svog iskustva, tako da to je znači jako treba pomoć samo da se obrate vama i to je 100% sigurno. Pa, to vi ste imali sreće u celoj nesreći. Hvala i vama da je sve dobro prošlo, živa sam i zdrava i na sve bilo. Bogu hvala. Mirjana, ja se vama puno zahvaljujem, puno vas ljubim i pozdravljam, pa se čujemo uvek kad god treba, važi? Važi, nema problema, imamo se najbolje, prijatno. To, dragi moji, čuli ste jedno iskustvo jedne moje bivše klijentkinje, a ima ih jako puno. Tako da do sledećeg videa ja vam šaljem puno pozitivne energije, puno ljubavi, sreće i zdravlja. Pa ćemo se uskoro videti u novom videu.